Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo zadatke iz zbirke zadataka za pripremu male mature. Ovo je 64. i 65. strana. 237. zadatak. Izračunaj meru ugla x prikazanog na slici. Dakle, posmatramo sliku. Ovde mogu da uočim jedan ugao od 90 stepeni. I ono što bi trebalo da znamo, da kada imamo dve prave koje se seku, dakle u ovom slučaju uzmemo ovu pravu i ovu pravu ovde, dakle one prave u stvari unakrsne uglove. Tako da imamo da je dakle sve ovo jednako 2x, odnosno imamo da je 90 stepeni plus 32 stepena jednako 2 puta x. 90 plus 32 je 122 stepena, da je jednako 2 puta x. I odavde se dobija da je x jednako 122 stepena podeljeno sa 2, odnosno x je 61 stepen. Tako da ovde stavimo 61 stepen. 238. zadatak. Odredi mere uglova x i y prikazanih na slici. Opet ovde vidite neke unakrsne uglove, dakle ovo x i ovo 55 stepeni je u stvari isti ugao s obzirom da su unakrsni, tako da x odmah možemo da zapišemo da je 55 stepeni. Sad, što se tiče y, njegov unakrsni ugao bi bio ovaj ovde, a njegovu veličinu nemamo. Ali kad posmatramo sva ova tri ugla, vidimo da je njihov zbir 180 stepeni. Pa mi u stvari imamo da je x plus y plus 90 stepeni jednako 180 stepeni. Odnosno, odavde imamo da je x plus y jednako 90 stepeni. Što znači da je 55 stepeni plus y jednako 90 stepeni i odavde će y biti 90 stepeni minus 55, y će biti 35 stepeni i evo pronašli smo oba ugla. Dakle, samo treba da znate da kad imate dve prave koje se seku, dakle imate unakrsne uglove koji su jednaki. Takođe, trebalo bi da znate da okružen ugao ima 180 stepeni i da tada kad imate uporedne uglove, dakle imate da je zbir 180 stepeni. Idemo na 239. zadatak. Evo ovde imamo jedan okružen ugao koji je izdeljen na ove manje uglove. I dakle ovde ćemo imati da je 116 stepeni plus, samo da vidimo, 1, 2, 3, imamo 4 alfe, 4 puta alfa jednako 180 stepeni. Pa imamo da je 4 alfa jednako 180 minus 116 stepeni. 4 alfa će biti jednako, dakle samo oduzmete, dobijete 64, pa je alfa jednako 64 podeljeno sa 4, to bi trebalo da je 16 stepeni. Idemo na 240. zadatak, opet uglovi, izračunaj meru ugla COD. COD, to je ovaj ugao ovde, dakle to je znak pitanja. Ako je poluprava OS, dobro, simetrala ugla BOD. Dakle, ukoliko ovo pod znakom pitanja obeležimo, dakle, tako, onda ćemo i ovde isto napisati, jer ukoliko je ovo simetrala ovog ugla, on nadeli taj ugao na dva jednaka dela, pa imamo, dakle, da su ona jednaka. I s obzirom da su jednaka, možemo ih obeležiti kao x, recimo, pa ćemo imati 2 puta x, ili možete pisati ovako 2 puta upitnik, sve jedno. U matematici su svakakvi simboli dozvoljeni, pa imamo plus 44 stepeni, da je jednako sve ukupno, dakle imamo okružen ugao, ugao od 180 stepeni. Pa imamo da je 2 puta, ajmo ipak da ovo napišemo kao x, jednako 180 stepeni minus 44, pa će 2 puta x biti jednako, dakle 180 minus 44 je 136 stepeni, pa će x biti jednako 136 podeljeno sa 2, odavde sledi da je x jednako
68 stepena. I ovim smo rešili zadatak. Idemo na 241. Odredi mere unutrašnjih uglova trougla ABC prikazanog na slici i prikaži postupak. Dobro, treba da odredimo unutrašnje uglove. Ovde nam je dat spoljašnji ugao kod temena A. S obzirom da zajedno sa unutrašnjim gradi 180 stepeni, imat ćemo da je ugao kod temena A jednako 180 minus 125. Odnosno, ugao kod temena A će biti, ovo je 55 stepena. Dobro, dakle ovde stavljamo 55. Kod temena B ne možemo još uvek da izračunamo, možda preko ove druge strane. S obzirom da ovde imamo 35, ovde 90, dakle zbir ova dva ugla će takođe biti 90, pa će ovde biti takođe 55 stepena. Pa imamo 55, 90, ovaj ugao ovde će biti, dakle, 180 minus 90 je 90, a 90 minus 55 je 35 stepena. I dobili smo da je ugao kod temena B 35. I sad, s obzirom da je 55 ugao kod temena A, ovde 35, to je 90, a mi znamo da je zbir svih uglova u trouglu jednak 180, ugao kod temena C se dobije kao 180 minus, ovde imamo 55 plus 35, rekli smo da je to 90, tako da će 180 minus 90 biti 90 stepena i ovim smo rešili i ovaj zadatak. Dakle, ovde preko trouglova samo treba da znate da spoljašnji plus unutrašnji, s obzirom i da se vidi da oni grade opružen ugao, dakle daju ugao od 180 stepena. Sledeći zadatak, uglovi alfa i beta su komplementni. To znači da je njihov zbir 90 stepeni. Dakle, alfa plus beta je jednako 90 stepeni. Ugao alfa je 5 puta veći od ugla beta. Dakle, to mogu zapisati kao alfa je jednako 5 puta beta. Ugao gama je 3 puta veći od ugla beta. Dakle, gama je jednako 3 puta beta. Koliki je zbir uglova alfa, beta i gama? Dobro, imamo da je alfa 5 beta, imamo da je gama 3 beta, a zbir uglova alfa i beta je 90 stepeni. Pošto je alfa 5 beta, a alfa plus beta 90, mi možemo ovde zapisati 5 beta plus beta je jednako 90 stepeni. Pa imamo da je 6 beta jednako 90 stepeni i odavde ćemo dobiti da je beta jednako 90 podeljeno sa 6, što je 15 stepeni. Pošto imamo betu, dakle, tražimo alfu, evo ovako gore da bi imala prostora. Alfa će biti jednako 5 puta 15, što je jednako 75 stepeni, a gama će biti 3 puta beta, odnosno 3 puta 15, što je jednako 45 stepena. Mi treba da odredimo alfa plus beta plus gama, odnosno imamo 75 plus 15, plus 45. 75 plus 15 je 90 i plus 45 je 135 stepena. Dakle, zaokružit ćemo ovaj krošić. 243. zadatak. Popuni tabelu kao što je započeto. Ovo je lako, samo treba da znate onu teoriju. Dakle, imamo ugao alfa 62 stepena, uporedni ugao je 118 stepeni. Uporedni uglovi imaju zbir 180, 62 plus 118 je 180. Unakrsni ugao, rekli smo da su unakrsni uglovi jednaki, pa će on biti isti kao i alfa, odnosno bit će 62 stepena. Komplementni uglovi, rekli smo da je njihov zbir 90 stepeni, 90 minus 62 je 28, tako da će
komplementni ugao u uglu alfa biti 28 stepeni. Suplementni uglovi, dakle to je slično kao kod uporednih, samo što su uporedni i susedi, a suplementi to ne moraju da budu, ali ono što im je zajedničko jeste da im je zbir 180 stepeni, pa će isto biti 118, dakle već imamo to ovde. Idemo na sledeći zadatak. Koristeći podatke sa slike, izračunaj površinu trougla ABC. Pravougli trougao, dakle, traži se jedna nepoznata kateta, dakle, preko puta pravog ugla je hipotenuza C. Ovde će biti kateta B, ovde kateta A, a svi znamo Pitagorinu teoremu, jer čim imamo pravougli trougao, tu je i Pitagorina teorema, c na kvadrat je jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. Odnosno, u ovom slučaju imamo koren iz 14 pa na kvadrat je jednako a nam je nepoznato plus b koren iz 5 pa na kvadrat. S obzirom da se kvadrat i koren skrate, 14 je jednako a na kvadrat plus, ovde se takođe skrati, postane 5. A na kvadrat će biti 14 minus 5, sledi da je a na kvadrat jednako 9 i a će biti koren iz 9, sledi da je a jednako 3 cm. Mi treba da odredimo površinu ovog trougla, a s obzirom da je pravougli koristimo formulu a puta b kroz 2, pa će to biti 3 puta, b nam je koren iz 5, pa kroz 2 cm kvadratnih i ovo ćemo ovako ostaviti. Jeste da smo dobili nezgodan broj, da kažemo, ali ovo ne može dalje da se izračuna, tako da ga ostavljamo u ovom obliku. Idemo na 245. zadatak. Na slici je prikazan presek kuće koji ima prizemlje i potkrovlje. Na osnovu podataka sa slike odredi nepoznatu dužinu x. Ovde je najbolje da paralelno sa ovim dolom nacrtamo ovakvu liniju. I s obzirom da je ovo sve 8, dakle, ovde ćemo imati 4 i ovde ćemo imati 4. Zašto? Zato što imamo x i x, što znači da je ovo gore jednak okreki trougao i ova njegova visina ga deli, dakle, na dva podudarna trougla. E sad, pošto je ovde 1, a mi imamo da je ovo 4, dakle, odavde do ovde će biti 3. I sad, ovde 90 stepeni, jer smo paralelno povukli liniju, pa imamo, dakle, pravougli trougao, imamo sve za Pitagorinu teoremu. Dakle, imat ćemo da je x na kvadrat kao hipotenuza jednak 4 na kvadrat plus 3 na kvadrat. X na kvadrat će biti 16 plus 9, x na kvadrat će biti 25, sledi da je x jednako koren iz 25, sledi da je x jednako 5, ovo su metri, pa imamo da je konačan rezultat 5 metara. 246. zadatak. Aleksandar je u letnjem kampu napravio zmaja. Položaj zmaja u jednom trenutku je prikazan na slici. Koliko je zmaj, to je ova tačka A, udaljen od zemlje u tom trenutku? S obzirom da imamo ovde 90 stepeni, dakle znači da dole imamo pravougaonik, pa će i ovde biti 150 stepeni. Sad, pošto je ovde 30 stepeni, ovde 90, ovde će biti 60 stepeni. Kad imate pravougli trougao koji ima te uglove, dakle od 30, 60 i 90, za njega važi da je to polovina od jednakostraničnog trougla. Što znači da će ova stranica od 200 cm biti i ovde, a i sve ovo će biti 200 cm. Pošto kod jednakostraničnog trougla visina koja ide po 90 stepeni deli stranicu na dva jednaka dela, imamo dakle da je ovde 100 i da je ovde 100 cm. Što znači da će ova stranica ovde biti 100 cm. Ili jednostavno možete zapamtiti podatak da kad imate pravougli trougao sa uglovima ovim oštrim od 30 i 60 stepeni, važi da je hipotenuza duplo veća od katete sa kojom zaklapa ugao od 60 stepeni. Pa ako je ukljuje ovde hipotenuza 200, kateta sa kojom zaklapa ugao 60 stepeni je 100. Što znači da ćemo imati ukupnu razdaljinu 100 plus 150, odnosno 250 cm je udaljen od zemlje.
I ovim smo rešili ove dve strane. To je sve za ovaj video. Pozdrav!